Tako, sad kad bi ja postavio jedno pitanje, ona bi mi, volio bi da vidim, na primjer, šta bi mi odgovorila. I onda ja sad, kako se zove, pošto već na početnom ovom, kako se zove, razgovoru, sam samo nešto pecnuo da vidim kako će da reaguje, ona laže. Ona laže, izmišlja i jako me nervira što se toga tiče i jednostavno, normalno, da ću da budem ovakav i da neću da, i onda pričam malo više, adrenalin mi skoči i bolje onda stvarno da izađem i da, kako se zove, prošetam itd. Ja sam ti rekao da nemam ovde uopšte, ja nemam prava glasa, prava na moju, da li istinu, da li na moje izjave, šta god da je... I imaš pravo. Pa ne, ja imam prava, ali to je, ono, strašni sud. Tako da šta god rekao, kako god rekao, jedino da ne znam kam tačno, bravo, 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 da je i to omogućim, da bi joj bilo još lakše, znaš. Tako da, ali stvarno ne mogu nekada to da radim. Većinu dana, kako se zove, klimam glavom i kako se zove, kao lutkica, ono, u kolima, tako da, ali stvarno, znaš, pretera. I onda, naravno da ću nešto reći, izaći ili... poneti se tako kako sam se poneo, bar neću da lomim, neću da njoj pretim, da njoj nešto govorim, da ne znam šta je to, bar taj deo da sam otkačio i sad ide ovo. Sad ovo će ići verovatno ovako još 4 meseca i to je to. Šta? Šta da ti kažem drugo? Jer neverovatno, ovde se meni svaki dan, znaš ti, kad te osude za jedno delo, ja se sudim svaki dan za isto delo, svaki dan, i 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 to tako ide, i šta god ja rekao, ne rekao, to ti je to, majstore, ideš još da obijaš po nosu i vozi. Šta ja sad, kako te s tobom pričam? Kad pričam normalno s tobom, ja tebe učim, kad ne pričam s tobom, ja ste ovako, kad ja ovo, onda sam manipulator, kad ja sam ovo, onda se ne znači, šta da pričam? Šta da pričam? Koji će još funkciju da mi dodele, jel da? Pa ne, ali stvarno, ne znam, ne valja zato što ležim u krevetu sa njom, ne, najbolje posle 30 dana svega što si uradila i šta se dešavalo, ja ću sad da pustim nju niz vodu čisto onako radi tvoje fore, zato što si ti došla u zadrugu, pa slučajno nemaš sada krevet, pa sam ja bezobrazan ako ona legne, ako legne sa mnom zagrljen i da tako zaspimo, itd., itd. I tako se, ne ide. Kad hoćeš da priđeš, onda si kao šta ima na prilazi, što kad si ovakav se... Rekla je takođe Zorici Marković da si ti pogazio sve ono o čemu si pričao i da si u početku eto pričao, ne, mi ovde nećemo ništa, eto, mi ćemo se sklonimo, vodim računa, imam poštovanja i da je to za 7 dana sve otišlo. I sklonio sam se. I šta sam dobio za to isto ko što dobijam i svaki put, evo ovo, kad priđem i pitam je nešto, kad je bilo ovo, dobijem sutra dan šamaranje, pa nemam potrebe, uopšte nemaš... Sad više ona za mene nema uopšte kredita za te stvari. Uopšte me ne interesuje, iskreno. A zbog čega? Ne radi mi ništa bezobrazno, ništa ne radi mi da ona, da nešto tu dodatno nešto da se ja pred njom ili da, apsolutno toga nema. Ali da je zaslužila da ja sad se sklanjam sa Anđelom, ne pada mi na pamet. Posle svega. Jer ti možeš sve da uradiš i sve da kažeš i sve da se izviniš i da pričaš sa god hoćeš, a dobiješ šamare, a onda očekuješ na povrh toga da, znaš, još mi ti biraš šta ću, kako da ne. Reci mi šta te to navelo da onako emotivno odreaguješ u situaciji kada su se negde brojni ljudi obrušili na Anu? Ma, vidi, gledaj, problem je, njen je problem još uvek i moj je problem, naravno. Ja kad bi seo s njom da pričam, posle 10 minuta o bilo kojoj, kako se zove, temi, došlo bi do toga i skrenuli bi, kako se zove, na nas i verovatno na našu priču što sam je uradio itd. Znači, ona nije još spremna da priča. Ja ne mogu da je kažem, nemam šta da je kažem i ne znam šta bi ona očekivala da je kažem. Sve ono što je rekla što se tiče toga sam potvrdio i tako je. Ali jednostavno ona još uvek ne može uopšte da priča sa mnom. Kad je to bude prestalo, ali mene to sad stvarno ne interesuje. I naravno da bi to uradio 100 puta, ali sad se već pitan, kao što sam ti rekao pre 15 minuta. Možete nemam volju ni želju da ja sad tu nešto kao ja pametujem, zato što mi je žao, uzet ću i otići ću napolje, pa nek radi šta hoće. Ona se zbližavala s tim ljudima, ona zna šta radi itd. E, Darko, mogu samo sekund da se ubacim? Izvoli, možeš.
E, ja sam nekih 4 meseca išla kod svog psihoterapeuta i jako sam se bavila likom i delom Zvezdana, odnosno našim odnosom i to tim osobinama koje Zvezdan ima. A onda je Neca rekao jednu pametnu stvar. Koliko ima Neca? Ima jedno dve nedelje da si pomenuo, što je tačno. To se zove obrnuta psihologija. Zvezdan je inače, koga Zvezdan dobro inače poznaje... Zvezdan je inače školovao na Harvardu. Kako se zove, isturane obe odeljenje i to, dajte ljudi, imam 7 školica. Zvezdan je inače imam... neko ko da, nikada nije kriv. Znaš, nemam... Tako da meni, on sada kada... Pa ja sam jedini kada... koji ovdje sam rekao, apsolutno od prve do poslednjih stvari, kriv sam za sve. Ne, ti si rekao da si kriv, ali tvojim ponašanjem ali... radiš tu obrnutu psihologiju. Je, dobro, hvala odnosno što me tako... onda kada mu se pokaže, kako da objasnim neco? Pa, uglavnom, obrnuta psihologija, psihologija je glavno... Deka nam priča. ...koriste obrnutu psihologiju, kada nešto nije u njihovu korist... Kad ne ide u njihovu korist, oni obrnu u njihovu korist. To je jako bitno. Ja sam ne znam gde ja tražim korist od ovde, da mi je znači... A ne mislim korist finansijsko. Šta ja imam koju korist od ovoga svega? Ako vidim korist od ovoga svega, svaka mi čast. Darko, ja mislim da sam objasnila, ali on ne razume. Baš je razumeo, baš ga zanima ovaj obraz. Pa dobro, pojasniću, ima vremena. Da, da, da. Pa da s dekanom se ne dogovo, poslaće ti faksom ovaj papir. Izvolite. Neca postao šef katedre za psihologiju. A, da, naravno, pa i sedi tamo. Ali se, pa dobro, malo sam bacio foru, ali okej da razgovaraju o psihologiji. Vola Darko. I od njima zanimljivim temama. Nisam ti čuo, izvini. Deka nije nervozno nešto. Opušte. Kod njega sigurno nećeš proći ispit, to da znaš. Hvala Bogu, pa sam završio školu, da. Što toga tiče. Dobro. Nego daj Bože da on završi i jednu dvadesetinu mojih škola, samo nek... Ne mora baš sve ove tvoje škole da završava. Pa ne mora veze, životnih škola. Dobro. Pošto ako... Pa ja kažem, volio bi da završiš. Da ja idem njegovim. Jeste, želim ti najgore nešto na sve. Ne bih volio, hvala. Taj koleđ mi ne treba. Zvezdane, Ana, zanima me kako komentariše Šaninu rečenicu koju je izgovorila dok je pričala sa Zoricom, a to je ja ti ga nikad nisam ispljuvala kao što je on mene. Ona nije mene ispljuvala? Da, kao što si ti ispljuvao nju. Figurativno ili ovako? Pa mislim verbalno reči, ne mislim na pljuvačku, nego na reči. Pa dobro, možda ta, pa dobro, ona, ne znam. Do sad ne znam šta se njoj više priviđa i šta ona razmišlja i čemu razmišlja. Stvarno, ja ne mogu da ti, da ovaj... Ja sam uradio jako ružnu stvar. Jeste, ja sad opet kažem, jeste, stalo je na tome nečemu, neki planovi itd. itd. Mene samo zanima kao čoveka... Kad ljudi se razvode ili ne znam šta i dešava im se život, da li oni u tom trenutku, kako se zove, u tim trenucima, kako se zove, i dalje prave neke životne planove ili tad se sve stane i onda se raziđeš? Ja mislim da ljudi koji su se razvodili, rastavljali itd. su isto tada u tim trenucima imali neke planove zajedničke. Ili je to samo zato što smo na Pinku i zato što smo zato što nas gleda 5 miliona ljudi itd. itd. Pa se ja sad zapitam da li su svi baš stali već sa svim životnim planovima, sa svim životnim stvarima. Ja znam da su se razvodili i kad su dobijali bebe i kad su bili trudni i kad su ovako i onako itd. Ali ne, ovo je sad najgore nešto što je postojalo na svetu, jer to sam ja uradio i radio sam ovde. Kao što sam uradio, ja sam i sam rekao da sam bio više puta neveran i opet dolazi na to pitanje televizija. Tako da meni to više, kako se zove, stvarno... Ali misliš da bi ti Ana prešli preko ovoga da se nije desilo na televiziji? Na Ana bi, nema na šta, da nisi ovo desilo, ja se vraćam kući, nastavlja se priča kakva god da se nastavlja. I to ona vrlo dobro zna i to je sad šta god da izgovori. Mislim, ja to, taj odgovor od nje i dalje nisam čuo. Pitao je Mića, pitao sam i ja, a volio bi čak i da je pitaš ti šta bi rekla, zašto meni neće da odgovori. Pa baš bih volio da je ti pitaš šta bi se desilo da sam se vratio kući, da li bi ovo uradila, otišla, kako se zove, ne znam, novine ili... Vratio kući zadruge koja se emituje i koja se gleda ili šta? Ovo, vraćam se ja, ništa se nije desilo, vraćam se kući. Da li bi me primila kući? Ili bi nastavili da budemo zajedno? Da u zadruzi nisi prevario Anu, Sanđela? Da, pitam.
Šta, pap? Pa ne prepostavljam da bi te primila kući. Logično da bi. Iako sam monstrum koji to je sve radio i dalje. Zato što ste imali neke određene planove i pre nego što te poslao. Ne, ti planove. Ti opet praviš planove sa monstrumom, sa čovjekom koji ti uništio život, koji ti je sve uradio najgore na sve. Znači, daj mi logiku neku. Ajde, ja sam glup. Ana, ali imaš nešto da dodaš? No. Nek samo ti, ja bih volao samo da mi odgovori šta bi se dalje desilo i gde bi taj čovjek koji je taj koji je 15 godina useravao njoj život svakodnevno, gde bi bio u toj poziciji da se vratio kući da ništa nije uradio, da došao s parama kući? Evo, Darko. Samo me to zanima, pošto ja ne mogu dobijem odgovor. Ja nisam rekla da je on, kako se on sada izrazio, pa citiram, useravao moj život 13 godina. Mi smo imali lepe i ružne trenutke, kao što svaka veza ima. Prvo to da ti objasnim, da ja ne pričam da sam ja 13 godina živjela u Pričala si ovde, mogu da ti popojim od 15 Dobro, ljudi evo, pričala ja, šta pričam sa Zoricom, to neka bude merodavno. To što ti pričaš Zoricom, neću joj njega, evo, izvini. Okej. Okay. A možda me ne prekidaš, da, da, ali može daš odgovor. Hvala ti, pa evo, baš daj želim. Daj odgovor, ne ja Zorica pričala. Ali ja želim da dam odgovor na svoj način, a ne na tvoj način. Nije moj način. Nego na svoj način. Ne postoji način. Da, postoji moj način na koji ću ja dati odgovor. Kažeš da, nastavila bi sa njim, ne bi nastavila sa njim. I to je kraj. Ja želim da dam odgovor. Hajde. Jako je bitno da napomenem da je 4 godine njegovog zatvora bilo mnogo toga pisano u pismima i, što se kaže, peglanje odnosa. Znači, jedno drugo smo pričali mnoge stvari, oprostila sam mu mnoge stvari. Ja sam ono što je... Dobro, Zvezdane, ja neću izuzeti tebe, veruj mi. Ne, samo daj odgovor. Ali ja moram da dam na ovaj način odgovor. Ne moraš odgovor. Zato što lažeš pa mora. I mažeš i petljaš. Jer da ne... A evo šta laže mi Petar? Evo, lepo pitaš, Darko. Aj, pusti samo taj majke ti ne, telefon. Ne, radim nešto. Evo, jer treba da ti kažem da vratio bi se kući i bilo bi sve isto da, kao... Da, trebam da kažem. Ili bi... Ne, pitam da, te. Da, trebam kažeš, da kažem. Ne, ne bi bilo tako, zato što bi te tada ja stavila tu knjige i to monstrume i bacila bi sve na Pink i onda bi te ostavila. Šta je... Samo te pita, eto, daj normalan odgovor. Evo, hoću da mi daš odgovor. Nemoj da mi ideš od zatvora, od ono. Pitaš me, pa ja ti dam odgovor. A to je jako bitno. Molim? Pa to je jako bitno. Šta je jako bitno? To šta smo ti ja 4 godine pisali, šta si ti meni obećao. Da ti lažeš i foliraš. I ne, ja lažem i foliram. Zato što ti sad kad odgovoriš na ovo... Dobro. Svi što si izgovorila je laž. I sve foliranje tvoje. Dobro, neka bude da je moje foliranje laž. I ti nećeš da kažeš to. Zato što... Pa evo, nisi mi dozvolio da kažeš. Evo, 15. put je zavljeno. Zeljno hoće te pita da je bio u zadruzi, nije napravio nikakav kiks, vraća se kući, uzeo neku lovu i tako dalje. Da li bi ga ti prihvatila gde si ljubavi, niste videli 10 meseci, idemo dalje sad naše, ono, pravimo planove. Ili ako bi bilo tako, kako si mogla da praviš planove s nekim koji je monstrum i tako dalje? To je generalno to pita. Ok, generalno je postavio dobro pitanje, ali sve ono što je on pričao da će biti kada on izađe iz zatvora je stajao iza toga do jednog. Nema, prihvatila nema bi ga nema. Sigurno, iako mislim, pošto su se neke stvari izdešavale pre nego što je gospodin ušao u zatvor, lično on meni uradio, nije u pitanju prevara, videla bi koliko bi to trajalo. Eto, sad u prevodu, kako se zove, bilo bi dok li ide. Ali sada bih ti dodala još jednu stvar, ali nije vreme. I to je to. I tako to ide sve. I sad, šta sad? Ti mene nešto pitaš, ona ti je dala sama, ona sama sebi iskače. Zvezdane, mogu da ti kažem samo nešto. Evo tebi, Zvezdane. Zvezdane, samo da ti kažem nešto. Pa možeš da me pogledaš? Pa ne moram, ne, ti ni me bežiš, pa ti skačeš ovako, je što ja moram da gledam. Pa dobro, eto, ja ti kažem, verovala sam ti, to je to. Šta si? Pa verovala sam ti kad no, ja sam si ulazio ovde. Isto. Dobro. Tako da, ti si meni i trebao da veruješ. Ja sam, nisam trebao. Ovaj, kako se zove, isto kao što, eto, kažem ti, napolju ljudi završavaju odnose, i šta onda? E, kao, trebali smo ovo da radimo, da završimo i ovo i da... Stane, da, meni se desilo ovde, nije trebalo da mi se desi ovde, da, trebao sam napolju to da rešim, da, moja greška, da, ne mogu da se vratim nazad, nemam vremeplov. I to je to. Da, nije bilo ovde, da je bilo sve i da je bilo napolju, ja kažem da bi to bilo sve normalno. Uh-huh. I da se desilo napolju. Da se nije ovo desilo, vratili bi se tim planovima. A šta bi bilo normalno? Vratilo bi se tim planovima, kako se zove, išli bi dalje dok bi išli, kako bi išli i to je to. Tako da evo, ja ću sada da kažem jednu situaciju, na primjer, pre zadruge. I sad ona meni kao daje da pričam. Pošto je gospodin bio po ceo dan u kladionici,
izlazio noću i vozio kola, pošto mu to prija, a u to vreme se viđao sa gospođicom tom dragom malom. Ja mislim da bukvalno dva meseca ga nisam pitala ništa vezano za to gde ide. Kao tu sam pored ljubavi, idem da odigram tiket, blejem tamo, pričam s tom nekom debelom te drugarica. I onda sam u jednom momentu posumnjala. Sa razlogom sam posumnjala i otišla sam i pitala sam ga gde si. On kao, tu si, kažem, sad ću da dođu. To je od našeg ulaza bukvalno dva minuta. Ja sam krenula kroz taj hodnik. On je već izašao iz kladionice i kao, šta ti je, šta je bilo? Kažem, pitala sam ga, čovječe, desi, ne kapiram, što ne mogu ja da uđem unutra? Pošto nisam mogla da uđem. Ne, desi nego naš, nemate već 20 minuta. Sram te bila, pošto dva meseca te nisam pitala ništa, a po ceo dan si bio... 20 minuta, desi... Ne bih da pričam. Pa, naravno da ne bi, čim je ne valja. Neću, zato što manipulišiš, što lažeš, bre. Ne mogu pulišem, nego ti se ne sviđa šta kažem. Ma ti si lažov, jedan, sram te bila. Ne, reći ću ti, tu sam... Pa ti si već bio u kombinaciji sa devojkom uveliko. Pa ne, nego ću da ti kažem, evo, tu sam sa ovo malo što sam u kombinaciji. Pa o tome mi pričamo, da kada bi on da sam imala opciju ili da oprostim kao što, ili da mi se desi nešto ako ne oprostim. Sve ona jadna nije imala ništa, nikakve opcije, sve ona, sve njoj to, znaš, mislim, stvarno, ono, šta slušam, šta? Šta da slušam više ovo? Šta je ovo? Sad, evo, to ti... I to, i to je kako se zove sad bilo, i to bi bilo ovako, i to bi bilo ovako, i to je to. I čutala bi ona kao zalivena i vozili bi se mi tako dok bi se ne bi, eto, vratno meni pukao ona stvar i to bi tako išlo. Hvala, nastavit ćemo priču. Cijela balada. Njena. Hvala, nastavit ćemo vrlo brzo dalje.